I ćao svima, dobrodošli u još jedan gameplay. Igramo Far Cry 4, snimam već po drugi put, pošto nisam palio mikrofon slučajno. A dobro, nema se. Da, rekao sam već tamo, ali dobro, reći ću ponovo. Znači idemo prvo da oslobodimo ovo Bell Tower, poslije idemo ovdje, pa ono, ićemo tu dole da oslobodimo ovu teritoriju. Biće malo više gameplayeva, tako da ono. Da, počeo sam ponovo da igram Far Cry iz početka, tako da možemo da idemo dalje. Snimamo sa Frapsom, bit će malo manje FPS, ali action neću više da ga koristim. Ali dobro, nije strašno. Pokušat ćemo da prvo oslobodimo Bell Tower i poslije idemo da ovdje ih ima. Pa da, bližimo se Bell Toweru, pa zbog toga... Ja, ti mi treba, šta li bre? A sam se okrenuo s ovim sad. Pa stani bre, a dobro, nećemo sad njih da lovimo. Trebalo bi, ali... To ćemo u nekoj sljedećoj epizodi, samo da vidim negdje se poporim. Da, zajebano je ovdje u Far Cry i trojci i u četvorci. Dobro, u četvorci je malo lakše, pošto imamo... ono ko da zabacimo konopac, kako se to zove bre? Zaboravio sam. A dobro, ništa, sjetit ću se... čekaj, ovdje ih ima. To je to, nema ih više. Di si ti krenuo, ne dužemo od njega municiju. To nam treba i penjemo se ovdje gore. Da. Moramo ovdje, tu je malo municije. Penjemo se ovdje. Pa dobro, lepo. Probat ćemo da oslobodimo što više može. Definitivno Far Cry 4 po mom mišljenju igrica godine 2014. Pošto bolje od ove ja mislim da nije izašlo. A dobro, to je mrtvo. Po meni naravno. Možda se neko neće slušati pošto mnogim je Shadow of Mordor najbolje igrice godine. Ali meni nije ono. Prešao sam je, ali ono. Nije mi se nešto ono wow svidao. Far Cry 3 mi se svidao baš ono, prešao sam ga ono. Znači 5-6 puta sam ga prešao, tako da možete misliti zašto igram i Far Cry 4 ponovo. Ovo mi je treći put. Ono. Ali uvek, neko pita zašto prelaziš, uvek kad pređeš još jednom, uvek pređeš više stvari nađeš, jači si, ono, ne znam kako da objasnim to. Evo ga i uzmemo ovo. Ovo će nam biti drugi Bell Tower koji smo oslobodili. Pa da, drugi od 17, ima još avu. Ima još puno. Da, ako neko je možda primetio da ne pričam tako glasno, pošto je pola 4 ujutro i ne bi ono... da se derem malo. Vidi ga. Dobro, idemo... Gdje ćemo sad? Topli, brate, pa što mi daješ nešto bolje? Ajmo sad da se spustimo ovdje. Ćemo ovdje ili ovdje? Ajmo ovdje, tu dole. To je ona, onda idemo ovdje. Skinuo sam najnoviji update koji je izašao pre nedelju, dve. Google je ovo vozilo neko drugačije boje. Gasi bre tu muziku. Nadam se da neću dobiti copyright. Ili ono da mi uklone video, pošto to stvarno ne bih voleo. A dobre. Šta je bilo, a? Pregazili smo ih, dobro. Biće ovih dana, biće još Far Cry-a, biće... Samo da ne pregazim ovog. Dođi. Eto. Tako, znači to sam da kažem, bit će još Far Cry, bit će Day in Light,
Pošto vidim da vam se igrica baš sviđa, naravno i meni. Mislim da gledate, ajde ovdje oslobodimo da mi da pare. Biće Battlefield 4, ono sve igrice koje ja igram snimam. Sigurno nećete vidjeti igricu koju sam snimio da ne igram, ono. Snimamo već 5 minuta, dobro. Nije opasno. Idemo ovamo. Jao, evo, ovo bi zapravo, ovo sam samo jednom vozio. A igrao sam neki 35 sati s igricom, a jednom sam samo vozio ovo. Ovo moram da još, jao, kako dobro. Ovo je dosta brzo, znači stvarno s ovim, kao da letiš. Gledajte sad ovo. Može i po vodi da ide, znači ne moramo da brinemo po tome. Ajmo po vodi da ga vozimo malo, nikad nisam vozio po vodi ovo. Mi smo ovo i za vodu napravili, ali okej. Pa da ovo vodi je možda malo i brže, pa nije, tamo nisu imali ravan put, pa zbog toga. Ali ovdje ćemo, gle ima kočnicu kao na biciklu. Šteta što ne može da se koči, ili kočimo? Ne. Pa dobro. Evo gledaj, ovo je tu na 200 metara. Dobro, ajmo polako, ali sigurno. Tu ćemo da parkiramo. A dobro, ne treba mi sad pomoć. Trebalo bi znati da je ovo tu. Ali kakav motor ima. Ventilator, evo ovakav ventilator treba u kućište. Bilo bi hladno sigurno. Au, tu smo. Se da li imam ja? A nemam ni otključeno ništa, pa da. A dobro. Uglo je nekome već vidi, pa ko je taj? Možda neće uspjeti ono Možda neće uspjeti ono silent da uradim, da mi niko ne primeti. Ali dobro, nemam ni tako pušku. Imam ovu najobičniju. Ne sam da trčim, evo tako će mi primetiti, moram ovako polako. Ali dobro. Ne, nemoj da se okreneš, ne. Ja, ovo će se okrenuti, neće. To je to. Nije niko primetio, uzmemo ovo i... To što si nosio, a nije on je ovo nosio, ali dobro. Ja sam kažem, to što si nosio više nećeš. Ja, gledaj ovog. Čikicu ovdje, ali bre. Mogu bi sad brzo. Ne! Jao je, BMT. Palit će alarm. Sad bi ovo radio Alt F4, ali neću. Da li mogu da zovem? Mogu, super. Iako ne vredi baš puno, ali dobro. Double kill. Ajde. Dođi, desi ti. Sad sam pobio sve što su bili ovdje, ali sad će doći... Pa da li imam granata? Opa. Pa da, drago mi je da ništa to nije pomoglo, pa da. Sad će biti kabum. Gledaj, neće, Ovog sam pukao glavu. To je to. I kakav bug bilo s ovim svetlom, ali dobro. Nije problem. Ali dobro, idemo. Uradili smo ovo kako treba. Sad ništa ima ovdje da se pokupi. Nema ništa. Ali dobro, imam barem... Jao, idem porno. Šta je sad ovo? Alo bre, pomeri se odavde. Idemo da nađemo ono, evo tu si. Lepo, sad ćemo to da uzmemo i idemo dalje. Ajde, sedaj unutra. Super što može ti da vodi, baš kažem kako ću to da izađem.
Pa da, i može i ovo po vodi. Da, sad bi mogli da idemo, ajmo po ovo. Ajde se healujemo, nisam trebao. Dobro, možemo po vodi da idemo, što je super. I da uradimo još jedan kamp. Iako ne dobijemo nikakav, pa dobro malo XP-a dobijemo, ali to je baš, ajde bre, skloni se. Evo ga, na ovo sam mislio. Sad ću vidim baš kako se zove. Grappling hook, evo nisam ni stigao, već sam se sjetio, odmah. Sedaj. Hvala bre. Gledaj ga. Potonuo je. Šta? Gdje je? To što je potonuo? Dobro, ništa, idemo onda s ovim. Idemo tu na 400 metara. Onamo se pucaju kao ludaci. Gle šta je ovo ima? Ima je kalaš, ima je pištolj, ako sam dobro vidio, pa da. Ovaj pištolj nikad nisam koristio, ali ću go... da li mogu? Nikad pištolja, ono, retko kad sam koristio u Far Cry 4 pištolj. Ti mi trebaš. Jo, brate, koliko je jak ovaj. Da, ima i bugova. Ali dobro. Čudan mi je zvuk, ono, nikad nisam koristio nikakav pištolj, ali dobro, idemo sad ovuda. A dobro, s ovim malo brže idemo sada, evo, tu smo već na 250 metara. Uh, 100 metara. Stižem ako me čujete. Ajmo, idemo polako, ali sigurno. Tu smo. Sad ne bi bilo baš dobro trčati. Morat ću malo lekove da sakupljam. To je biljke da sakupljam pa da pravimo one. Ja da imam ovo. Hvala. Ovdje će ih biti, ovo je malo veće ovo. Biće ih i na krovu sa snajperima, dobro, ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Kako je tamo, da li ima mesa? Dobro pitanje. Ja, ne. Hajde ne bacimo unutra jedno. Čekajte. Gledaj, ništa neće da dođe. A dobro. Hoće dolaze mali kerov. Onaj šlonka bi bilo... ako ovo uspijem ovako da uradim, stvarno će biti dobro. Samo je da ugasim alarm, to je važno. A alarm, valjda imamo i... Uj. Gdje je alarm, govori. Ja, mamicu ti tvoju, tu je bio alarm, a? Ali dobro, nastavit ćemo mi ovo, ja mislim, u sljedećoj epizodi. Pošto će biti još, ono, sigurno.